Srpska napredna stranka osvojila je više od 2 miliona glasova na današnjim parlamentarnim izborima, saopštio je predsednik ove stranke Aleksandar Vučić u sedištu stranke na Novom Beogradu. Vučić je istakao da su dobili poverenje trenutno 63,4%, ali da se sa nevažećim listićima, Kosovom i neobrađenim mestima očekuje 65%. U politici smo dugo, ali nikada ovakav trenutak nisam doživeo. Večeras smo dobili ogromno poverenje naroda u uslovima kada je malo u ko to verovao i dobili smo veliko upozorenje naroda da moramo da budemo još odgovorniji, marljiviji i da moramo da napravimo najbolje moguće rezultate za naš narod, kazao je Vučić. On je objasnio da su večeras na nešto manje od 3.300.000 dobili preko 2 miliona glasova. Pobedili smo svuda gde smo gubili, pobedili smo svako mesto u inostranstvu, pobedili smo strahovito, ubedljivo. U Republici Srpskoj smo dobili 90% glasova, izašlo je 87% glasača. Pobedili smo u Čikagu, Bernu, Moskvi, Sočiju. Jedino što ne možemo da kažemo koliko smo osvojili na Kosovu i Metohiji, gde je bio i najveći izlaz, kaže Vučić. On je istakao da su nama pre samo dva dana govorili da Srbi na Kosovu i Metohiji neće moći da učestvuju na izborima. Preko 56.000 Srba je u Kosovu i Metohiji glasalo, kaže Vučić, koji je dodao da su građani uprko svim pretnjama imali dovoljnu hrabrosti da izađu na izbore. U Srbiji se danas 21. juna održavaju parlamentarni pokrajinski lokalni izbori. Građani su tako danas glasali za nov sastav Skupštine Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine i više lokalnih samouprava. Sve aktualne vesti kakva je izlaznost na izborima u Srbiji iz časa u čas tokom dana bila, moći ćete i mogli ste da pronađete jer je svaki portal objavljivao, ali sada je potpuno i sve jasno.